Pa što je, što je? Nije mi sad. Koje ste vi poslali iz županije tamo? Koje? Gdje, koje je poslao? Koje je poslao? Koje je poslao to? Vi ste jedan pokvarenja. Znali ste da je to? Pa ste došli ono što ti je što poslao? Jedan se pokvarenja. Ajde, možete. Jedan se pokvarenja. Policija! Danas je ti pokvarenja. Policija! Ja sam ono, kumo je vašo? Ja sam ono. Kumo je sam? Ti si jedan. Vi ste ga tamo stavili među djecu. Policija! Pomoć! Vi ste ga stavili među djecu. Pomoć!